U čast stogodišnjice džeza i objavljivanja prve džez ploče u našoj zemlji, gimnazijalci Bore Stanković priredili su izložbu posvećenu džezu i takmičenje u džez pevanju. Nisam čuo da se u čitavoj Srbiji nešto slično juče organizovalo, sem u Nišu. Eto, svakim časti, nije ovo prva akcija koju naši gimnazijalci organizuju. Najboljim džezerima, gimnazijalcima, uručene su karte za ovogodišnji Nišvil Džez Festival. Pre nego što pozdravimo mlade džezere ovde u studiju, da vidimo priču koju smo juče napravili u gimnaziji. Na današnji dan pre 100 godina prvi put je na nekom nosaču zvuka zabeležena džez muzika. Snimio ga je Dixieland Jazz Band. Setili su se toga gimnazijalci Bore Stanković i muzikom i garderobom dočarali su vreme kada je džez došao u tadašnju Jugoslaviju, tamo negde početkom 20. veka. To su davne, kako se zove, godine početkom 20. veka, tako da bilo je malo komplikovano naći toalete, međutim, devojčice i dečaci su se potrudili, tako da nadamo se da će danas sve proteći kako treba. Priređena je izložba posvećena džezu. Na ideju da se obeleži stogodišnjica ove muzike i prve ploče došla je profesorka sociologije Katarina Lazarević-Brdar. Čula je na Nišvilu da je ovog februara stogodišnjica džeze i rešila je da to obeleži sa svojim učenicima iz Kluba za Ujedinjene nacije koji vodi. Učenici su je prihvatili, kaže, sa oduševljenjem. Neki već vole džez i poznaju, neki onako, nekima je to novo, ali ono što je posebno, mislim, dobro da im se dopalo, u smislu počeli su da vole i ovi pevači svoje pesme, iako nisu čuli za njih, pesme koje su im namenili, i onda njih to motiviše da još malo istražaju, da čuju još nešto, i to je ono stvari razlog zbog čega to radimo. Dixieland Jazz Band osnovan je 1916. godine. Ploča koju je izdala diskografska kuća Viktor postala je veliki hit, omogućivši džezu koji je tada kao muzički stil postojao isključivo u New Orleansu i okolini da postane globalno popularan. Ubrzo po izdanju prve ploče band menja ime u Original Dixieland Jazz Band. Bili su prvi jazz band koji je ikada nastupao u Evropi 1918. godine. Veliko mi je zadovoljstvo da postavim deo ove ekipe na čelu sa direktorkom Ljiljanom Zlatanović. Dobro jutro želim direktorki Ljiljani, ali dobro jutro želim i Ljubici Zdravković i Milici Matijević. Pa kako sa džezom vi to sarađujete? Volite džez muziku? Zavolili smo džez muziku nakon ovog nastupa, da. Rado smo prihvatili tu organizaciju. Jeste da smo mi mlada generacija koja nije baš stalno u kontaktu sa tom vrstom muzike, međutim, odlično smo odradili ovu manifestaciju, tako da svi smo zadovoljni. I dobro, imali ste motiv više jer znate da se džez svira u Nišu, tamo avgusta meseca na Nišvilu i da po tome poznat grad Niš, na toj svetskoj mapi džeza. Da. Džez kao muzika koja je nastala krajem 19. veka, početkom 20. osnova je bluza i rock'n'roll muzike, nastala je u velikoj luci New Orleans. I svake godine se u Nišu organizuje jazz festival. Vidite, profesorka, direktorka, sa kakvim preznanjem se ulazi u organizaciju vašeg mini jazz festivala u Bori. Jeste, bio je mini jazz festival u Bori. Oni su to pripremali pa jedan duži period i to je zaista bilo ravno nekom profesionalnom državnom takmičenju, ovo silno što se dešavalo u našoj školi, počeo od one postavke tog izloženog materijala, onih panoa sa raznim stilovima džeza, džez pevačima, pa do onog konačnog festivala, da tako kažem, u pevanju, gde su oni izveli najpoznatije kompozicije džeza, počeo od onih prvih kompozicija koje su izvedene početkom 20. veka, pa do ovih zadnjih koje su izvodili svi ti pevači. Znači, bilo je negde 15-16 izvođača i ono su bili nezapamćeni talenti. Ono što smo sinoć imali priliku da vidimo, počev od enterijera, od odeće, od stilova koje su oni predstavljali, od načina izvođenja. I onako vizuelno ste dočarali neke 50. godine, odnosno početak 20. veka, ajde. Od početka 20. veka do nekog džeza kada je bio u ekspanziji 30. i 40. do 50. godine. I vizualno, garderoba sve. I vizualno i garderobi, to je bilo savršeno zaista. Ono je bilo pravo uživanje. Sati nešto vremena priuštiti u jednom običnom danu onakvog lepo provedenog vremena, to je zaista zadovoljstvo. A ko je svirao? Svirali su naši džaci, imamo...
Da, dakle, muzika. Kvalitet više. I pevali, i svirali, i kompletno ono nastup Đaci Bore. Tako je, kompletan nastup. Boga mi, svaka vam čast. Svaka vam čast. Kamo te lepe sreće da se takve manifestacije češće organizuju u našim i srednjim i osnovnim školama. Nisu vas dugo ubeđivali, pretpostavljam, oko organizacije svega toga. Oko svega toga. Imam utisak, direktor, kada nama to nekako spore ide. Od ideje do realizacije mnogo vremena prođe. I kad je reč o drugim manifestacijama, meni je mnogo drago da sada pričamo o tome da ste jednu ideju sproveli u delo. Baš na dan stogodišnjice od objavljivanja prve džez ploče. Ma da, to je, znate šta, tu je ona sinergija, profesor, učenik. Ako profesor ima tu neku energiju da ih vodi i da ih na pravi način usmerava, a oni već nose taj neki kvalitet, mislim, tu želju da se dopadnu, da nešto do savršenstva izgrađuju, takvi su naši đaci, onda to zaista rezultuje tako na jedan fascinantan način, kao što se sinoć desilo. I do publike? Pa bilo je publike. Uglavnom, đaci, njihovi roditelji, profesori, da, onako jedna porodična, školsko-porodična atmosfera. Kako je bila uloga Ljubice u toj priči? Ja sam pevala pesmu. Pevala, eto, to reku da ne pogrešni slučaj. Znači, pevala. Ljubica je pevala. 11. sam bila, nas 16-oro izvodilo poznate numere, izvođača kao što su Frank Sinatra, Billie Holiday, Louis Armstrong. A ti si inače Ljubica? Ja sam pevala pesmu Billie Holiday, I'm a Fool to Want You. I Frank Sinatra izvodio, ali lakše mi je bila malo ženska verzija. I to bio izazov za tebe. Ajde, ti slušaš rock muziku, prepao pop rock muziku i to solo. Teško sam prihvatila to jer nikad do sad nisam pevala baš solo. Pred tolikim brojem ljudi, pred profesorima, pred roditeljima, bilo je to sve medijski. Trema pred profesorima, bila malo odgovornost. Trema, da, baš je bila velika trema u pitanju. Ali zadovoljna sam u suštini. Bilo je teško, delovalo je da može lako da se odsvira to sve i da se otpeva, ali teško je. Jako težak pravac. Hoće kaži da su tu drugari škole koji su svirali i pratili. Dakle, pored matematike, pored redovnog gradiva, oni sviraju. Van školska aktivnost. I svira i plešu. Imamo vrsne plesače koji su onako baš učesnici državnih takmičenja i svetskih takmičenja u plesu. Koja je to vrednost? Da. Jedne škole i samog pojedinca, pa i Ljubice i Milice. Da se još nečim pored onog osnovu, da završe školu, upišu neki fakultet, bave tim pevanjem. I se razmišljala možda posle sinoćnog nastupa ova Ljubice da nastaviš da radiš sa bendom ili imaš svoj bend? Nemam. Si razmišljala malo o tom? Pa trenutno spremam prijemni, možda posle toga. Kakav je utisak na direktorku ostavila? Ljubica? Ljubica, pa ja sam bila fascinirana svim. Prvo što volim džez, ta muzika je stvarno lepa. Onda oni koji su to ozbiljno shvatili i baš su se trudili da prenesu džez, taj utisak u stvari koji ostavlja džez onako na pravi način. Tako da Ljubica je bila savršena. Šta su mama i tata rekli posle toga? Dopali im se jako. Jao, kako su bili ponosni. Baš mi se dopali, bili su ponosni. Bravo. A što se Milice tiče? Ja sam član sekcije Ujedinjene nacije, što predvodi Katarina, zapravo čega je sve počelo. Tako da sam ja bila u tom nekom backstage-u. Ja sam pravila te panoe, ukrašavala, bila tu za vreme njihovih proba, uživala uz muziku, tako da... Generalni menadžer manifestacije. E, pa bez dobre organizacije direktorka nema ni dobre akcije. E, to su mladi... Pretpostavljam, radiš sve to volonterski. Da. Nema za sada honorara za te stvari. Nema. Prijavila sam se za tu sekciju još u prvoj godini zato što omogućuje nam da neke svoje ideje zapravo onako prikažemo kako treba. Tako da preporučujem svima koji su u prvoj godini sada da uđu u tu sekciju zato što je stvarno interesantno. Pomožeš i oko Borenih dana koje obeležavate. Da, Borenih dana i sve organizacije, to proprati naš klub, tako da svi mi koji smo članovi, mi smo ti menadžeri, tako da kažem. Koliko vlada interesovanje su zainteresovani tvoji drugari iz, ajde kažemo, svih razne gimnazije da se uključuju u tu priču, da pored škole, odgovaranja, dobrih ocena, napraviti neki život, nešto se dešava u školi? Pa, kako da vam kažem, na početku to bude onako malo, znate, malo slabije prihvate. Međutim, kasnije kada vide kakve ideje mi sve iznosimo i kakve sve manifestacije organizujemo,
posle se veće interesovanje. Tako da mladima treba samo dati ovako, kako da kažem, na izvolite i onda će oni to prihvatiti kako treba. Mada, ako nisu dobre ideje, ne znam šta će direktor kada kaže. Ne, ideje su uvek odlične. To su oni prate sve one značajne datume koje Ujedinjene nacije obeležavaju i obeležavaju stvari sve to. A to su zaista takve aktivnosti koje samo mogu da povezuju ljude i da donose neko dobro čitavom tom ambijentu i školskom, pa i njima samima i našem gradu. Znači, oni se druže i povezuju samo po onom što je pozitivno i što je inspirativno i što vodi ka nečem boljem i lepše. Neko se nama u ovom času. Ko? Halo? Halo, dobro jutro, Žiko. Dobro jutro, izvolite. Ko bi bio nego profesorka u penziji? Toliko mi je zadovoljstvo kad tako na vašoj televiziji dovedete stvarno ljude koji znaju da predstave u pravom svetu i školu i grad, pa da kažemo malo i šire i Srbiju. Posebno bih pozdravila koleginicu Zlatanović, a Lalja i Vera, što nastavlja tradiciju i želi ne da gimnaziju Bora Stanković na neki način reklamira, nego da nastavi tu tradiciju, jer to je škola za respekt. Ima li bolje reklame od ove? Da se nešto, stalno se nešto dešava u njenoj gimnaziji. Tako je, tako je. Ja ću vam kažem, profesorka, ja kada sam video poziv, a to je bilo svega nekoliko rečenice, nisam verovao i okrenem profesorku i pitam, izvinite, šta se to dešava u vašoj školi? Pa kaže, obeležavamo stoj. Kako, na koji, kad sam čuo, nisam mogao da verujem, organizuje koncert, festival džeza. I to sa njihovim resursima, sa njihovim vokalima, sa njihovim instrumentalnom pratnjom. Žiko, respekt. Dozvolite, to je tako je. To je matematička gimnazija. To su ljudi koji su već od prvog razreda krenuli, ali to je dokaz da mladi ljudi su kreativni, ali kad imaju dobro rukovodstvo i kad imaju dobar profesorski kadar, i onda su i deca tu da svi zajedno rade i da idu napred. Ja im sve od srca želim, sve najbolje. Ovo je za mene prava stvar. Puno pozdrava i sve najbolje. Hvala. Pretpostavljam kako podrška puno znači, ali tu se krije ono, kaže, potrebno je da se prepozna. U mladim ljudima postoji potencijal, postoji energija, postoji volja, postoji želja, ali ako ih ne podstaknemo, ako ne probudimo sve to, neće biti ni džez festivala, neće ni biti ni izložbi, niti obeležavanje svih dana Ujedinjenih nacija. Ma tako je. Mislim, ta deca stvarno nose toliko kreativnosti, toliko energije pozitivne. I oni su vrlo uspešni na takmičenjima, u učenju. To su najuspešniji kasnije na fakultetima đaci, odnosno studenti. Ali stvari u tome da se pokrene ono njihovo što nose, ti talenti, možda nekog iskriveni, kod nekog ispoljeni na neki način. Znači da se to pokrene, da se iskoristi, da prvo oni pronađu sebe na pravi način, da se usmere na pravi put, a drugo i da škola onako dobije neki svoj pečat, neku svoju dimenziju, neku svoju širinu, što i treba da dobije. Ljubice, o tvojim talentima smo imali prilike da razgovaramo o sinoć i da čujemo šta Ljubicu još zanima. Ovako, pored škole, pored pevanja? Ovako, pored škole, pored pevanja. Sport ne? Sport trenutno ne. Ne. Što spremaš? Spremam prijemni za FON u Beogradu, Fakultet organizacijonih nauka, smer menadžment i organizacija. Jaka je konkurencija ove godine, ali nadam se da ću da upadim. Zanimljivo. Stoji. Mogućih i nemogućih. Da, a što ti... Ja se sportom ne bavim, imam neke povrede trenutno, ali što se tiče fakulteta, ja u Sloveniji upisujem u Ljubljani ekonomiju, verovatno. A šta ćemo sa Nišom? Šta ćemo sa Nišom? Pa ja imam utisak da se Niš u nekom pozitivnom smeru kreće, da se razvija. Znam da, eto, zato što nam je škola tako pa se bavi time da ima puno onih novih nekih fabrika, odnosno ovo, kako da kažem, investicije, da bome, da i informacijono-komunikacijone tehnologije dolaze, da razvijaju se. Ima puno mesta za elektroinženjere, elektronski fakultet daje te vrsne inženjere.
Znači, mislim, nisu u tom smislu razvija, a vidite i u ovom, recimo, evo dolazi leto, tu ima puno dešavanja, festival, filmski festival, pa onda jazz festival, pa imamo još neke manifestacije, eto, iz tog kulturnog miljeja nekog niškog, tako da mislim da Niš ide... Ide u nekom pravcu. Činjenice. Mene posebno obradovala priča o Forum naprednih tehnologija gde je objavljeno da će Niš ne kao grad elektronike kao nekada, već sada grad naprednih tehnologija gde svakako ulazi taj IT sektor, dobiti jedno značajno mesto u Srbiji i otvara neke mogućnosti takođe, što i tekako ima veze sa vašom gimnazijom, izgradnja tog tehnološkog parka gde će mladi, talentovani, obrazovani ljudi dobiti svoju šansu da radi u sklopu nekog instituta. U tom pravcu idemo, dok će da stignemo, Bog sveti zna, a o značaju matematike možda govori najbolje činjenice. Ne znam, gledate treći serijal Vojne akademije. Da. I sve je bilo ono jako dobro kad kaže ovo je test iz matematike, matematika je presudno značajna i važna i uglavnom šta napravite na ovom testu iz matematike, tome možete se nadate. Da. Matematika u životu, pojedini i kad se bavi biznisom, kaže matematika je kraljica svih nauka, ajde bacio mi to na papir. Pa dobro jeste, znate, matematika izgrađuje tu logiku. Preciznost u tom logičkom razmišljenju, jer mora da se povežu neke stvari pa da 2 i 2 bude 4. Znači, ako se na ispravan način vežu, onda će se udvostručiti, je li tako? I utrostručiti i tako dalje. Znači, eto, to je u stvari matematika, da se ne ide mnogo pogrešnim nekim stranama, nego da se razmišljanjem, rezonom, logikom dođe do pravih stvari. Još za kraj ovog našeg razgovora, očekuje nas leto, očekuje nas lepše vreme, 20 dana uživamo i gotovo da smo ušli neko proleće. Sad ćemo malo se radujemo, da uživamo u tome što smo sinoć napravili. Međutim, pretpostavljam da to nije sve do kraja školske godine, kada reču o gimnaziji Bora Stanković. Ajde, direktorka i vas da čujem. Šta nam vi tu spremate do kraja? To baš sezone? Je sve. Pa evo sad kreću Boreni dani. Upravo to očekujem da čujemo od vas. Program Borenih dana, to počinje one zadnje nedelje marta meseca. Znači, 5 dana će se odvijati Boreni dan i ima puno se sprema predstava direktorka? Da, sprema se predstava na srpskom, tradicionalno i na engleskom jeziku. Već nekoliko godina unazad i na engleskom spremamo, zato što imamo bilingvalno odljenje, englesko, celo. I bit će tu svega, i kuhinje, i maske, bala ponovo, vidim da to hoće. I neki dan obeležavanje svih tih jezika koji su u našoj školi obrade, predaju. Tako da ima još, bit će tu još izdavanje časopisa da... Da, sve će ovo, pretpostavljam ovo sinoć ući da je časopis, tako? Da, hoće svakako, to je ovogodišnji časopis, bit će tu svega. Ono što je interesantno za vašu školu, gledao se nedavno priču, imate više nacija, je li tako, u školi? Imamo i kinu. Pa to onda... Pa valje i to iskoristiti i napraviti kroz jedan primer promociju neke možda istočničke kulture. Da, da, da. Lepo je to. Šta vam kažem, bravo. Šta će Ljubica da nam kaže za kraj? Pa želela bih da pozdravim sve koje nas gledaju i da preporučim svima toplo da upišu gimnaziju Bora Stanković, neće se pokajati. Biće zabavno, stalno će biti. Ajde, čujemo Milicu. Sigurno neće da se pokaju zato što upišu Boru, jer ima raznih aktivnosti. Profesorski kadar je stvarno fenomenalan, tako da deca upisujte Boru Stanković. Kažu za direktorku, ne samo da je lepa, ne samo da je dobar menadžer, kako se to kaže, već i dobar drugar. Jena, svaka čast, samo napred. Hvala što ste podelili vreme sa nama ovog jutra. Hvala. E sad ostajemo kod mladih i sa velikim zadovoljstvom gledamo premijerno spot grupe Dexter, pobednika Medijana Balkan Rock Festivala u preprošloj godini. Dakle, napravljen je taj spot, pa da vidimo kako izgleda. Dexter, pobednik Medijana Balkan Rock Festivala. U petak 3. marta u klubu Feedback još jedno iznenađenje sprema nam Veroljub Vecko Radojković. Dakle, ČBS ili Čovek bez sluha iz Kragujevca, imat ćete priliku da čujete kako
svira rock'n'roll Šumadija. Vecko je tu u studiju. Ajde ga prvo pozdravimo. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan, kako kome, naravno. Da, odlučili smo se sad za Šumadiju. Prošli put je bio Kruševac, a sada Šumadija, Kragujevac, Pojačan, crvenim kartonom iz Kruševca. Prošli put je bio Fishing Oil iz Beograda, koji je osnovan u Prištini. Ali nema veze. A sad pričamo o nekoj drugoj vrsti muzike, melodični punk rock. Pre toga je bio bend iz... Za, iz Kruševca. To smo imali jesenas u novembru, decembru, kad beše. Elem, zašto da ne? Okrenuti se malo i srednjoj Srbiji, sarađivati sa ljudima iz Kragujevca, Kruševca i tako dalje. I evo, imamo priliku da čujemo šumadijske Ramonse u petak. Kako kažu, pošto je u pitanju melodični punk rock, baš na tragu Ramonsa i nekih drugih punk bendova, Čovjek bez sluha i gosti iz Kruševca, ja mladi perspektivni ska punk sastav Crveni karton. E pa već, ajde komentarišemo malo i muziku. Čim vam ovo pokazujem, dragi prijatelji, slušajte, vidite, ne žurite, ako vam se dopadne, pozovite i dodajte na koncert. Ako vam se dopadne, nema žurbe ono. Ajmo čujemo ČBS ili ti Čovjek bez sluha, jedna melodična, fina live snimak, pesma se zove Super heroj. Ajmo da vidimo taj snimak, čujemo malo muziku, pa ukoliko ste dobre volje, Vecko i Zona Plus se svode na koncert u Feedback. Pod nogama hodam bled i nosim srce u rukama i molim zimu da ga sledi i sliku tvoju da izbledi, tužan sam danima i molim nebo da nisi tu, da ne zalutaš u moju ulicu i vidiš me ovako slavog i nikakvog, ja za tebe da ostanem superheroj, tvoj broj, deo plana, događaj dana, astronaut, što zvezde donosi, da te zasmeje, što smisle gluposti. Sneg, eskadron svetlucavih pahulja, istina, noćas gorka ko kadulja, pamet kljuca, tuge lešinar, koračom dalje, kao prašinar, ranjen i ostavljen. Biti gospodar i biti sluga, nečijeg srca, priča je sasvim druga, pa dižem svoje ruke zbog konačne odluke, ja za tebe moram da ostanem superheroj. Zvezde donosi, da te zasmeje, što smišla gluposti. Superheroj. Tvoj broj, deo plana, događaj dana, astronaut,
baš komentarišemo sa Veckom. Ovo je fino za slušanje, prijatna muzika, nekako odmara. I mogu ti reći, Vetko, ovaj spot i Čovjek bez sluha nastavit će da živi na ovoj televiziji. Ovaj spot bit će deo playliste naših jutarnjih programa, definitivno. Drago mi je. Dakle, to nas očekuje. E pa, dragi prijatelji, čuli ste o kakvoj muzici je reč. Zaista, onako, rock and roll koji odmara. Tri puta po jedna ulaznica za koncert u feedbacku u petak. Od 22 časa počinje svirka. Od ovog časa podelit ćemo karte. Uvijek računamo, Vetko, na to da neko kome se ovo ne dopada neće pozvati, već ljudi koji bi želili da se lepo provedu i slušaju neku novu muziku, a gradu, Nišu, potrebni su i ovakvi bendovi i ovakve svirke. Pa jeste, malo, retko nam dolaze ovako melodični punk rock, rock i roll bendovi. Mislim, ima dešavanja, Bogu hvala, feedback radi stalno i kontinualno, ima različite muzike, ali baš ja ne pamtim kad je bio neki ovakav bend, osim kad je Niški Novembar držao koncert u feedbacku, nedavno, pre jedno mesec ili dva. Tako da, bit će to radost za poklonike dobrog rock'n'rolla, pa i za punkire, što da ne, imaju oni i žešće stvari od ove. Ali, eto, nisu skoro bili su pre dve godine u Banovini, kraj maja, kad je bio grupni koncert Mortal Kombat, ČBS i Seljačka buna iz Beograda i Dok 7 iz Niša, kao mini festival žešćeg zvuka. I to je prošlo jako dobro, a dugo nisu svirali samostalni koncert. Oni su ranije punili klub pravnog fakulteta, dok je još radio. Pa da, bilo je tu 300-400 ljudi na njihovim svirkama. Feedback je malo manje kapaciteta, 200 čoveka staje, 220. Ja znam ko će biti jedan od tih. Ajmo da, važi. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Predstavite se, molim vas. Ovde Cvetković Jasmina. Jasmina? Da. Za vas kartu. Hteli smo za kartu. Ja za vas, Jasmina? Vi idete na koncert, je li tako? Da. Jasmina, prezime? Cvetković. Koga vodite? Unuka. A ne. Pa to je fenomenalno. Nije valja. Koliko unuk ima godina? 18. Tamo. Slušajte, Jasmina. Ako se to zaista desi, to će biti fenomenalno. Onda, mislim, očekujem vas da nam se javite u ponedeljak i da nam javite. Jasmina, imate farmerice, imate rokericu, Texas jaknu, kariranu košulju, je li tako? Da. Jasmina, daj Bože! Nisam baš siguran, ali ajde vam poverujemo. Ako ne, onda nekom detetu iz komšiluka koji sluša rock'n'roll i koji je čuo. Za vas jedna karta, Jasmina. Eto, očekujem vas ovde, ako se predomislite, dajte nekom klincu iz kraja koji sluša tu muziku. I, Vetko, odmah sam rekao, jednu kartu dobije, drugu kupuje gde? Da, kupuju se karte u CD Soundu i Energy Music Shopu. CD Sound je na samom kraju novog podzemnog prolaza, s leve strane, a Energy u, ja ne mogu svetim, koja je to lamela CED u Kauči, prizemlje Kauči. To znaju svi, mislim, gde je ta radnja. Kako će, u stvari nema šta pričamo, zna se. Karta nije skupa, inače 400 dinara je u pretprodaji na dan koncerta. 400 dinara, ali da. Ili to je na ulazu bit će 500, nije velika razlika, ali s druge strane bolje obezbediti sebi ulaznicu na vreme, jer kažem, klub feedback je mali, limitiranog kapaciteta i ja predlažem dragim našim nišlijama koji su u mogućnosti da kupe kartu u pretprodaji, to svakako urade do petka. Jer smo ostavili jedan kontingent 50 karata za ljude iz drugih gradova. Pošto imamo bend iz Kragujevca, bend iz Kruševca, imamo prijatelja iz Aleksinca, imamo iz drugih okolnih gradova, moramo bar 50 da ostavimo za ulaz. Iako je lepa stvar da se, ajde kažemo, to je bend koji je uigran, usviran, definitivno ima mnogo, mnogo nastupa. Taj klubski život u Nišu, dobro je da živi. Pa neko koji nije čuo, koji nije slušao, koji nije fan, doći će da sluša neku novu muziku, neke nove izvođače. Ono što smo nekada, što je nekada bila praksa u Nišu, pričamo, ajde, recimo o 80-im, pa do 94. 5. godine. Pa slažem se, bitan je kontinuitet. Bitan je da se stalno nešto dešava. Samo da čujemo ko će na koncert, pa ćemo nastaviti razgovor. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav Žiko i tebi. Hvala. Gostu. Hvala. Vaše ime je? Nikolić Dragana. Dragana, kako vam se sviđa ovo što ste čuli? Pa lepo, lepo. Mislim, volila bi da čujem i da vidim i tako. Dobro. Evo, dobili ste jednu ulaznicu, drugu čuli ste da ćete da kupite u Energy Music Shopu i vodite nekog na koncert.
Pa vodiću najvratnije ovaj, prijateljicu. E pa lepo. O, divno. Dobrodošle. Meni se baš ovo dopada. Ostala mi još jedna ulaznica. Dakle, još jednom ponavljam. Ajde vidimo još malo. Imamo, spremili smo mi Vecko još, jedan snimak. Čovek bez sluha, daleko, blizu daleko. Pa dok pričamo, možemo još malo tu muziku i neko kome se sve to sviđa. A da, snimano je na turneji po Hrvatskoj. Pošto oni sviraju i na regionu, ne sviraju samo po Srbiji, evo, naravno. Evo, da bi pričao malo početak da čujemo i da vidimo, a kasnije ćemo i ono u cilju. Srpski Ramonsi zaista pevljivo, vidjet ćemo kasnije na kraju našeg razgovora i spot u celini, zaista nešto pevljivo, nešto toplo, dobra muzika, a ponovo se čudim kako takva muzika ne može da dopre do velikih televizije i da postane ono što se kaže nacionalni hit. Pa to je stvar uređivačke politike i setimo se neka treći kanal pri nacionalnoj mreži. Pa dobro, sad se nešto budi ta priča, ali bilo je autorskih emisija. Ima ih, ne znam, ovamo Bunt, ovamo Tri boje zvuka, eto i vi se trudite na svoj način. Ali fale autorske emisije koje će prezentirati rad takvih bendova. To je onako, nekad je Dubrovka Mijatović to radila, Dubrovka Marković, hit dana, pa su imali kako meseca, popularne hit meseca, da, hit meseca, pa smo imali i te snimke, dovodili ih nove bendove, predstavljanje. Pa da, da, drugo je bilo, imaš to samo RTS i ništa. Dodato ubrzanje na trećem kanalu, to se sjećam, tako to su moje omiljene emisije. Pa je bilo i radijskih emisija, rock and roll, koliko si ti samo emisije uradio sve vremeno, Big Bog Sveti, hiljadu, ako ne Preko viš. Hiljadu. Samo koliko? Drugom stranom je bila 500 i nešto 500 komada i nešto. Emisije, a pa ja na 1400 emisija za 10 godina. Da. E, i to je problem kako ovakvi bendovi ne mogu da pesma je ono što se kaže hit. Ima još jednu kartu, samo da znate. 415-0703, da zaključimo Vecko. Pa ja ne bih, znaš, puno razglabao o medijima i što nema takve muzike. Da, znamo, mislim, ma znamo odgovor na to pitanje. To je već za tribine i za raspravu. Ja, mislim, tu smo gde smo. Hvala vama i hvala dobrim još ljudima u ovom gradu i još ponegde u Srbiji što imaju volje da pomognu. Ima ih, Bogu hvala, na medijima. A to što nije uvršteno u playliste, to je stvar uređivačke politike ili muzičkog urednika. Da. Prema tome, ja sam tu da najavim koncert drugara iz Kragujevca sa gostima iz Kruševca, vrlo, vrlo energičan i melodičan, ovaj ska punk band Crveni karton, da ne zaboravimo na njih. Mm-hmm, da. Oni se probijaju, oni pune klubove gde god, ono, odsvirali su prošle godine 70 koncerata, što je velika cifra za jedan mladi band koji se probija. Tako da volio bih da ljudi dođu u petak na vreme, da pogledaju predgrupu, to je goste. Jer oni zaslužuju pažnju. Tih 40 minuta koliko će oni zagrevati, recimo, je vrlo, vrlo važan moment, tako da dođete 10, 10 15 i tako, do pola 11. E, Vecko, samo da čujemo ko dobija još jednu kartu, treću. Halo. Ovde je Jasmina. Jasmina? Da. Prezime? Stojljković. Stojljković, Jasmina. Dve Jasmine, ja gledam da nije Jasmina, Stojljković, Jasmina. Samo da vam poželim lep provod, karta vas čeka ovde na televiziji. Ej, hvala puno. Hvala, dušo, sve najbolje, želim ti lep provod. Vecko, ajmo da vidimo mi daleko, blizu, daleko. I ono, šta reći, petak, 20 sati, feedback, karte... 22 i 30. Pola 11. To je klubska svirka i tamo malo kasnije počinju koncerti. Ali svakako, mislim da je retka prilika da ljudi uživaju u ovakvoj muzici. Biće tamo još koncerata do kraja meseca, i Škrtice, i Džajli Bu, i Nikola Vranjković. Ali u svakom slučaju, ovakav bend se retko pojavljuje, ne samo u Nišu, nego i u drugim gradovima. Oni ne sviraju baš, ne znam, ono, 150 koncerata godišnje. Sviraju festivale, sviraju te turneje okolo. A sad su posle određene male pauze zapeli da dokaže još jednom zašto su vrlo važan jedan od najboljih punk rock bendova koje imamo. Tako da vole bi da publika to ispuštuje i da dođe u petak. Evo, još malo od spota, ono. Može. Daleko, blizu, daleko. Hvala ti, Vecko, i drago mi da radiš takve stvari. Hvala vama. To je lepo. Još malo muzike, reklame, a onda ostanite sa nama. Zamenica glavnog i odgovornog urednika biće ovde u studiju i najavit ćemo jednu zanimljivu priču.
što sam najavio, nije kraj ove naše priče. Učestvuje moja koleginica Daca Ivanković na dvodnevnom seminaru i prati šta se sve tamo dešava. I reč je o rodnoj ravnopravnosti, kako primeniti Evropsku povelju o ravnopravnosti žena i muškaraca na lokalnom nivou. Naravno da na tom seminaru prisustvuju svi polaznici, odbornici i odbornici lokalnih parlamenata. I seminar je pripremljen za i priređen za predstavnike 34 lokalne samouprave. Dobra stvar je i to da sve to organizuje Kancelarija za rodnu ravnopravnost Ujedinjenih nacija u Srbiji i Evropskog progresa. Pratimo sve što se dešava i nama je jako stalo do te rodne ravnopravnosti i ovo je samo početak jedne priče o kojoj ćemo svakako nastaviti danas da pričamo, ali i sutra. Cilj nam je da sve ovo što se danas priča na ovom dvodnevnom seminaru, svi oni zaključci koji budu doneti, da se prati u praksi primenjuju kako u parlamentu, tako i u životu. Sanja Milovanović je prvi put odbornica u Skupštini opštine Merošina. Do sada nije imala priliku da se bavi politikom i učestvuje u radu lokalnog parlamenta. Saradnja sa kolegama je presudna, kaže, da bi na najbolji način zastupala interese građana. Nova sam, meni je sve teže dok se ja uklapam. Ja sam prvi put odbornica, tako da mi je i zbog toga teže. A inače, saradnja kao saradnja nam je fantastična za sad i nadam se da će i u budući tako. Niški parlament već ima razrađenu žensku odborničku mrežu. Brojnije su, pa im je lakše da se izbore za ono što smatraju da je važno. Formirali smo odborničku mrežu u Nišu i održavamo redovno sastanke i ima mnogo tema u kojima se zaista sve odbornice slože i pokušavamo da to jednoglasno i glasamo bez obzira na stavove muških delova naše odborničke grupe. Kancelarija za rodnu ravnopravnost Ujedinjenih nacija u Srbiji i Evropskog progresa organizuju obuku odbornica i odbornika o primjeni Evropske povelje za ravnopravnost na lokalnom nivou. Cilj je jačanje lokalnih kapaciteta. U praksi treba da im donese više stvari. Pod jedan su malo poboljšanje veštine samog zagovaranja, pod dva odbornici i odbornice će biti osnažene za pitanja rodne ravnopravnosti. Pod tri odbornici i odbornice će zagovarati neku konkretnu inicijativu na lokalu. Mi smo postigli to da žene imaju jednaka prava. Zaista nemamo diskriminatorne zakone, zaista možemo da ostvarujemo ta prava, ali moramo da stvorimo situaciju u kojoj žene zaista i mogu da koriste ta prava koja su im na raspolaganju. I to je ono što zahteva borbu ženskih nevladinih organizacija, ženskih odborničkih mreža i izvršne vlasti ili opštinskih struktura. Ženska parlamentarna mreža u Republičkoj skupštini ima dugoročan cilj – formiranje ženskih odborničkih mreža. Do sada su stvorene 53. Ekonomsko osnaživanje, borba protiv nasilja nad ženama, politička participacija. Rodna ravnopravnost treba da spaja bez obzira na stranačke boje. Kada odbornica shvati da potpuno isto boli kada tuče ženu i socijalista i naprednjak i radikal, onda moraju shvatiti da je to problem svih nas, celog društva. Ekonomsko osnaživanje žena, odnosno rodna statistika i vođenje baze podataka preduzetnica u gradu Nišu pomoći će ekonomskom osnaživanju žena. Činjenica da je trećina žena u parlamentu, činjenica da će novi zakon o rodnoj ravnopravnosti doneti mogućnost i insistirati da u svim upravnim i nadzornim odborima bude 40% žena. Dakle, to su sve ozbiljni preduslovi. Rodna ravnopravnost se u Srbiji 2016. spustila za tri mesta, na 48. poziciju, među 144 zemlje, objavljuje Svetski ekonomski forum. Po kriterijumu ekonomske ravnopravnosti Srbija je na 70. mestu u svetu, dok je po zastupljenosti žena u politici 42. Žene su najravnopravnije na Islandu, slede Finska, Norveška i Švedska. Na 40. mestu. Da li je to mesto koje zaslužujemo? Pa ne. A 70. mesto gledano onako u celini. Boga mi, morat ćemo još da se borimo i da pričamo. Dragi prijatelji, neke priče koje danas nismo stigli da podelimo sa vama, hvala Bogu, i sutra radimo i sutra se družimo od 7 do 10, pa ćemo da vidimo priču o Sigmi. Meni je ova vest jako draga. Ulica usamljenih automobila, drama Nišlije Zorana Pešića Sigme, odlukom žirija Sterinog pozorija, proglašena je za najbolji originalni domaći
dramski tekst pesniku i uredniku Gradine. Ovo je treća drama, a u planu je da postane i roman. Nagrada Sterijinog pozorja našem sugrađaninu Zoranu Pešiću Sigmi biće uručena krajem marta u Novom Sadu. Sutra će možda ili naredni dan Sigma biti i naš gost na televiziji. Već je prijatno i lepo jutro i prepodne, temperatura raste i danas osjećamo kao da je proleće, plus 20, tako će biti izuzev sutrašnjeg dana, kada najavljuju neznatni pad temperature i kišu, bit će tako prijatno i toplo tamo do ponedjeljka, utorka. Želim vam prijatan dan, dragi prijatelji, gledaoci naše televizije, družimo se ponovo sutra od 7 do 10. Svako dobro.